Dobrodošli u Oblak sa Srđanom. Moj današnji gost je profesor Miodrag Zec. Imam veliko zadovoljstvo da razgovaramo o raznoraznim temama, a profesor Zec je nešto najbliže što bi mogli da imamo u poređenju sa Zaratustrom. To dobroveče, profesore. Alzo Sprach Zaratustra, tako govori Zec. Da. Dobrodošao u Oblak. Ovo je inicijativa koju smo pokrenuli kad su se izmenile društvene okolnosti, kad je svima nama bilo zabranjeno da se krećemo, i znam otprilike kako si ti kroz to prolazio. Pa za početak, dobrodošli. Hvala na pozivu. Kako si, jesi se uplašio da ne dobiješ koronu? Pa čim se pomene Zec, svako ima asocijacija da je to plašiva neka osoba. Nisam se nešto posebno uplašio od toga, same te pojave. Ja sam se uplašio neznanja o jednoj takoj važnoj stvari. Ono što je moj glavni utisak vezan za tu koronu, to je potpuno odsustvo jednog jasnog i profilisanog znanja šta je taj virus, odakle dolazi, kako se prenosi ili kako se leči. Jedno na ti pitanja meni nije jednoznačno odgovoreno. Ja sam izložen bio jednoj potpunoj galimatijasu protiv reči informacija, počevši od Majka Pompea i Trumpa do naših ovih vođa i dušebrižnika. Čas je jedno, čas je drugo, čas je treće. I prosto je strašno kako je fundamentalno znanje. Znanje je fundamentalno koje se ne može komercijalizovati, a to je konkretno ta stvar, ili nisu namirisali komercijalizaciju, odjednom pokazalo svu invalidnost cijelog našeg koncepta, i svjetskog koncepta. Znači, ti možeš da napraviš raketu pa pogađaš sada taj Wuhan, a ne možeš da odgovoriš kako je došao virus. Pa ispada da je veći strah od neznanja nego strah od konkretne neke pojave. Ovdje je pokazalo se koliko neko znanje koje je strašno važno, za koje treba puno vremena, puno ulaganja, a ne vidi mu se jasna komercijalizacija, koliko je svijet postao nezainteresovan. Zato dok ne dođe đavo po svoje, dok ne dođe Armagedon. I sad svi će sad nešto da istražuju i tako dalje. Tu je zakazala i fundamentalna nauka, biologija, instituti, i operativna nauka, medicina. Medicina može da napravi čoveka, može da napravi svaki organ ako neko plati. Da. I nos, i uvo, i srce, i bubreg, i šta hoćeš, a sad ne može da odgovori na jedno pitanje. Ni na jedno pitanje ovdje nije odgovoreno. Da. Ni danas. Pa imam utisak da je nekako to bilo, pošto je zateklo sve, da su se ljudi iznenadili, aha, sad mora, vidjeli su da Kinezi poprašuju ulice. A onda se je pojavilo da u stvari taj virus umire, da on ne može izdrži nas polja. Ne pa znam se bilo... kako se rađa ni kako on umire. Da. Prenosi se ovako, bilo mi je tužno gledati ta opštu strku, opšti nered sve. To je kulminirano ovdje kod nas. Ovaj naš predsjednik, on intubira, on porađa, on nema šta ne radi, a u stvari ne zna se šta je. Da. Pa dobro, ali većina uprava, da kažem, državnih, naročito u tim zemljama koje nisu visoko, da kažem, civilizovane, na sličan način su se ponašala poslovna liderstva. Pa globalna je bilo, globalni je problem, globalni je nered, globalni je propusti. To je što kažu, pokazatelj nedostatka sintetičkog i fundamentalnog znanja koje uvijek treba da prati i da Bog da ne trebalo. Ovo meni liči, ova strka, ko da ti formiraš vatrogasnu jedinicu kad požar već bukti. Moraš da imaš institute, moraš da imaš nauku, moraš da imaš... To je pokazalo tu stvar. Pokazalo je koliko je naša fragilna korespondencija sa prirodom. Koliko mi prirodu zloupotrebljavamo i komercijalizujemo, a ostavljamo čitav niz pitanja koje na kraju mogu da budu katastrofalna. Bar se najavljuju da će biti katastrofalna. Da. Tako da je... Ovdje je zakazao odnos čovjeka i prirode. Odnos između opšteg i posebnog. Odnos među društva. Ovdje je čak semantički grešeno. Pa cijeli svijet, bar ovi naši kako pričaju, kaže socijalno distanciranje. Prvo što nije tačno. Evo, vi ste smislili emisiju koja nema socijalno distanciranje. Ovdje je riječ o fizičkom distanciranju. Tačno. Da ti proglasiš da je terapija socijalno distanciranje, u ljudskom rodu čovjek je socijalna životinja. Čovjek i ne može socijalno distancirati.
čovjek nije vuk samotnjak, čovjek živi u čoporima, čopori imaju korespondenciju i tako dalje, u krdu, sad kažu imunitet krda. Znači, neko tamo semantički greši. Kaže, ljudi, nemojte se fizički se distancirajte, a koristite tehnologiju da socijalno komunicirate. Da, pa ima neka, znaš, strašno zanimljiva ta uopšte metafora koja se oko toga kreira. Znaš, da je neki nepoznati virus, o kome ne znamo ništa, ne znamo zapravo te efekte, jer na kraju se ispostavlja statistički da i oni koji su primenjivali mere i oni koji nisu primenjivali mere da imaju iste rezultate. Nastao je od slepog miša na nekoj pijaci, nekako je suviše filmski. Da. Suviše nekako kao iz nekog, tako ne, da kažemo, ono, produkcije neke. Ono što se ja filozofski bojim da se može desiti u filozofiji naturalis, u filozofiji prirode, pošto čovjek devastira prirodu i odlazi sve dalje i dalje prema najudaljenijim tačkama, prema najudaljenijim vrstama, pokušaj pojesti, komercijalizovati, to su pod navodnicama pojesti, i tako dalje, i istrebljuje vrste, poremećuje ravnotežu u prirodi, ekosisteme i tako dalje, moguće da ti virusi koji jesu uvek sa nama, da su oni rekli, sad ćemo se mi naseliti kod onih koji ima najviše, to je ljudi. Da je to, da mi nećemo biti samo privremeno boravište, nego trajno, ne znam kakav, pa filozofski posmatram, kaže, ljudi, nema više ovoga, daj mi se uselimo kod da, ljudi, da. Mada, ima najviše. Mada kad gledaš, recimo, znaš, ipak mi smo se mi rodili da imamo maske, nije naša ljudska vrsta napravljena da imamo maske i da se gledamo sa 5 metara i da nosimo rukavice, to isto nešto potpuno zapravo neprirodno. Koliko god sad treba pričamo, u redu je higijena. Ja mislim da je ovo bio eksperiment iz vivo, što je neznanje bilo veće, to je represija bila veća. Da. Jer je to prosto u prirodi sistema političkog da kad ne znaš šta će, udri pa ćeš poslije saznat ono ko cigan će, udri ga pa, dok ne razbije krčak. Nisam siguran da je to ovaj, a istovremeno smo napravili tehnički da je nemoguće to što oni hoće. Ti si došao do urbanizacije koja je toliko komplikovana da to se ne možeš sprovesti. Ne možeš sprovesti se. Da, prosto da, ne možeš da sprovedeš. A istovremeno, daleko od sebe, daleko od velikih megapolisa, ti si svu prirodu devastirao, moguće da oni beže kao što su bežali ovi prema suncu, bizoni, ti virusi, otkud sam to, ne, meni je, što kažu, ja imam mnogo mana u životu, ali imam jednu prednost, ja smatram da je neznanje također prirodna stanje stvari. A i najopasniji su mi i ljudi i pojedinci koji tvrde da sve znaju. Mm. Oni su najčešće nama nude terapije. Ovaj, ja se šalim sa ovim što pričaju ovi, kako se zovu, ovi razni lekari i tako dalje, pa ovi respiratori. Pa to je meni čitav cirkus. Pa prosto ja vizuelac, ja sjećam jedno događaj iz detinjstva. Kad sam ja prvi put došao u Beograd, imao sam rođaka jednog koji je bio visoki funkcioner u Zvezdi, bila neka Dara Zec i mene tad dečaka odvedu sam, ne znam koliko sam imao, 7-8 godina, u Zvezdu poznam ja Kostića, Šekija, sve Zvezde moguće, i to je za mene. I dobijem člansku kartu Zvezde, mi tamo u Bosni, što sam navijao za Zvezdu, dobijem fudbal, dobijem dres. Ja kad sam došao u rodni kraj, u Knež Polje, ja sam bio ko glavna faca. I sad mi igramo s tim fudbalom, igramo i na kraju smo pa mi njega razvalili, igramo po rosi, po travi, po... I duvamo ga onom malom pumpicom za bicikle. Međutim, kako on počeo da izbušen je bio, nemaš ti to da naduvati, sad jedan je koji tu sa nama igra, on ima tatu koji na pumpi radi, otvorena nova pumpa, pa će on njega da naduva na kompresor. Kako ga je odnio na kompresor, nije ga više vratio. Meni se liči ovi respiratori koga stave tu. Da, neće proći. Jer meni se lekari govore, to mora biti anestezijolog, to se mora dozirati, ne samo nabijaj kompresor. Ti respiratori služi kad se operiše nešto drugo. Ono što je izvjesno je to da ćemo imati suficit respiratora u svetu i proizvođača i patenata. Sad svaka zemlja patentira proizvodnju respiratora. Znači mi ćemo imati respiratora da se prodaju u samoposlugama. A to je samo znak da globalni svet i naročito pojedinačni, naročito velike države nemaju jasan sistem. Šta je važno i šta je trajno i šta treba imati.
I to meni liči, sve mi to liči, ovo što smo mi radili, izbio je požar. Mi ne imamo senzore, ne daj Bože da se ovo zapali. Sad bi ja uzeo ovo pa bi ja gasio. Ne može ti to tako gasiti. Treba da sistem tako je update-ova, da kad to se događa i desi, da služba gašenja požara reaguje pravo. A ne da ti formiraš vatrogasne brigade kad požar gori. A to se desilo sa ovom koronom. Da, da, da. Pa dobro, ali... I da istražuješ šta bi, kako ali bi. Ali ne možeš, mislim, ne možeš na to nekako ni da ih... Ne znam, ni, mislim pa da ne možeš da kriviš. Ja prosto govorim, vi mene pitate kako ja sam u stvari doživio. Znači, prosto nisam se nešto bojao. Mislio sam, valjda je korona je... Ona ima estetski kriterij, neće valjda na mene, što na sirotinju, ima ona nekog drugog da uvati. Tako si do po mene došao. Da, onda je znači da je da, kraj, mislim, da, kraj. Jer ja na tom meniju nisam neko zgodna stvar i tako pa da. Pa dobro, ali i to socijalno distanciranje je nešto što... znajući tvoj šarm i tvoju tu komunikacijonu sposobnost, to ti sigurno nije lako palo. Kako mislite, karantin da mi nije lako? Pa ne, i karantin i uopšte ta vrsta socijalne distance. Ti si društven čovjek, pa jesam, i voliš jesam komunikaciju s ljudima i voliš direktan kontakt. Pa jesam, to da, ali malo sam se odmorio, ako mi pitate kako sam to proveo. Ja to nisam teško shvatio dok je to trajalo, taj tipičan karantin. To su dva razloga. Vratio sam se da pročitam neke debele knjige koje sam davno nisam stigao i tako dalje. Ja sam se šalio kad mi svi kažu kako je, pošto ja proveo tu karantinu sa mojom gospođom, a ja kažem, ja sam se toliko zaljubio da ću zazidati vrata. A imao sam jednu čarobnu okolnost i to je bio lep period. Ja žalim što je ta embargo taj prošao na kretanje. U mojoj zgradi ima ćevabdžinica koja dan noć nastruje, to je gore od korone. I na kraju je ona bila zatvorena da se mogao da otvoriš prozor. Tako da je korona... Pa to je taj ekološki ja aspekt. Ja ću napisat sad da zgradi korono vrati. To da. Pa dobro, vidi, znači... Je ovo gore od korone. Zec je mogao na terasu s otvorenim prozorom, to je taj povratak flore i faune. Ne, terasa je s druge strane, ja imam rezervni položaj, pošto mi Srbi spreka, mi uvijek imamo kuću dvostrano orijentisanu. Ja sam čitao život stvarno ovo dvostrano orijentisanim stanoma, nikad nisam teo, kad je bilo prilike da biram, mora ima dve strane voličke kuće, imaju vrata na obe strane. I da mi nema taj backside, ja bi propao. To. Ja bi lišio ali na harinu. Ima analogija sa to zatvaranje u suštini sa nekim zatvorom, sa nekim pritvorom. Ti nisi nikad bio u zatvoru? A jesam bio. Bi si u zatvoru? Pa ne, ja smatram da čovjek intelektualac na Balkanu ko nije okusio direktnu represiju UDBA, da prosto nije da, imao rasta ni roditi. Tako. Ja sam dopao u pritvor 85. godine, uhapsila me državna bezbednost zbog mojih liberalnih, prozapadnih i nacionalnih stavova. Ja sam prošao tu Golgotu, to je nije bio zatvor, to je bio pritvor, ali nije dignuta optužnica, pošto su me branili studenti svi nacionalnosti, pa im nije prošao model. A prosto sam dopao zbog dve stvari koje dan danas traju. Zbog toga što ja kad me neko nešto pita šta mislim, ja zaista kažem šta mislim, što nije zdravo i nije rentabilno. A drugo što ja nisam teo da dajem ocene, a i tada je toga bilo, a da studenti ne izađu na ispit. Aha, moralo je da se ipak nešto i ja zna. Sam to, ja nikada, ja sam 40 više godina bio profesor, ja nisam nikad studenta ispitao pojedinačno. Ja, i kad sam teo nekome da pomogu, ja sam imao amnestiju, ja sam to javno. Ja sam jednom formirao komisiju za jednog koji je polagao 20 puta da komisija da studenti glasaju da mu damo 6. Ja sam to radio. Ali nisam nikada radio to kurvinski, da ja to tajno. I to je guralo od niži funkcionera do Hamdije Pozderca i njegove direktora odbire. To je konkretno, ja mislim, prelilo čašu. A onda ne moš čovjeka terati za to, nego mu napukarikaš da je liberal, da je građanska desnica, da je ovo, da ono. Dakle, ja imam zvaničnu potvrdu da sam građanska desnica i srpski nacionalista, što ja i nisam. Ali čekaj, ja ovdje kad su prozapadne orijentacije i nacionalista. Da, to je takva bila kvalifikacija. Tako oni to, da bude što više, to je kontradikcija redijektora.
Da, da. A drugi koji je čovjek stradao sa mnom, on je rusofil. Jako, pa mi bi se međusobno potukli. Nego to je jedan dosta interesantan. I koliko je trajao taj pritvor? To je trajalo 3 dana, je to trajalo. Pa dobro, to je manje bilo, znači nego i uskršnji praznici. Da, to je 3 dana trajalo, to maltretiranje. I to je, dobro, sad je to slučaj za sebe, ali vrlo poučan. I kad smo izašli iz toga, državna bezbednost je dala jednu informaciju u 17 stranica kakvi smo mi neprijatelji. Ja nisam nikakav posao neprijatelj, nego sam se ja samo šalio sa studentima, ja čak nisam ni rovario protiv komunizma uopšte, nego sam onako, uvek sam to začinio nekim, recimo, polušalom. Pa sjećam se ja primjera, to su trivijalne šale, ali Bosna je vrlo delikatna i osjetljiva. Pa sad predaješ komparativne privredne sisteme, neka bila lekcija i tako. I sad, kako ti sad objasni kapitalizam, socijalizam i tako dalje. I to je stari štos koji je tako vrlo jednostavno, koji se ponavlja u više varijanti, mislim. Dolazi šta ja znam Brežnjev gore kod Svetog Petra i kaže, dobra, Tito sam život bio u komunizmu, ovaj, znam da sam zapakao, kaže, ali daj bar kapitalistički pakao da idem da probam i to. I tu Sveti Petar se čudi, a tu su blizu ovi koji su već strpani u ovaj komunistički pakao. Kaže, nemoj Leoniduška, što tamo da ideš, evo mi smo ovdje već 10 godina, ni jednog se nismo kuvali. Niti radi lonac, niti ima struje, niti je došao ložač. Kaže, a ovi tamo u kapitalizmu, to se kuva po cijeli dan, nemoj tamo ovaj. Kaže, pa, i tako te budaleštine, mislim, onako, ovaj. Tako da, ovaj, a onda sam ja ovaj njih provocirao. Kad sam vidio da mene taj DB prati, kad sam ja bio na prvoj godini, ja sam to i znao. Bio jedan moj čak kolega koji je sa mnom išao u osnovnu školu, on je bio zadužen. I ja stvarno njega vidim po fakultetu, kaže, šta tu njuškaš, pitaj čovječ, ja ću tebi kazati sve. Ma nemam ja pred državom tajni, ja ću šalim se sa njim. Ovo stvarno preti da će uhapsiti, ali ja to ne shvatam ozbiljno. I pošalje on meni, dolaze ovi da slušaju šta ja pričam pred aljima. Ja znači nisam pričao ni protiv države, nisam posebno, nego samo tako te neki opasni. Da, tako da. To se studentima sviđalo i tako dalje, i mene su studenti volili, zato su me ti branili, Srbi. Pa to je neki u suštini verbalni delikt, to je neka ta. Pa ništa to nije, da, to je budaleština. Da, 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 da. E, uglavnom, ja vidim kako su studenti, su konzervativni ljudi. I svi smo mi konzervativni. Kad vam dođe neko u kući, kad sede na jednu fotelju, uvijek će sesti. Ili u 90% pa svi tako, da. Ja sam vizuelac i bio sam mlad, imao sam dobru memoriju i ja njih 350 mapiram i odaberem 5, 6, 10 da im znam prezimena. I ako je neko nešto nemire, ako ga prozove Filipović, on se smrze, on misli da ja svi u njih znam, ja ne znam to. I vizuelac sam. I kad dođu ljudi sa 27 godina, među ljude sa 20 godina, ti njih vidiš, velika je tu razlika. Nije između 27 i 37. Ali između 18 i 27 je velika razlika i vidim ja da si ti udbaši to. I poslije sam ja i upoznao te ljude, znam iz kako se zovu, neću sad da ih prozivam i tako dalje. I vidim ja, oni su tu čuče, oni da slušaju, da beleže šta ću ja da lanem ili da kažem. E, ja sam se njima tako, sam i bagaršio i sad ja imala neka lekcija koju ja predam, ja sašetam i bili su neke Marksove šeme reprodukcije. Koje kad doćeš brzo studenta da se rotasiljaš, pa on tvrdi da zna, a ti da vidiš da on ne zna, onda ga pitaš što je Marksove šeme, ima računovodstveni primjer, raspodele i amortizacije, štimanja, prvi i drugi. A to je neka politička ekonomija? Politička ekonomija se ja predao. I te Marksove šeme bile su otrovne. E, sad ja to njih podučavam, ja njih vidim, ja njih pozovem na velika, kako je katedra velika, dugačka 15 metara, tu je velika tabla, tu ja to predajem to, a onda izvedem studenta da ja zajedno sa njim da mi pokažemo to, kako se to uštimava, dobit, raspodela, amortizacija, investicije, mislim prvi i drugi odeljak, mislim ima to baš teško. On mora onda izađe, on je student, ima veze što je policajac, to je debelo. I sad ovaj, ja njemu pomažem koliko god mogu, namjerno ja pomažem njemu, ali ne može on nikada to, ja njemu dovoljno pomažem da ne može da to napraviti. Da, da. Ali ja sam pun empatije, pun razumevanja i kad to ništa ne može, ja vas sad javim, ali interesantan je primjer, ja se okrenem studentima i onako plačim glasom. Kaže, ja mogu da shvatim neznanje i to je ljudski. I mogu da razumijem studenta, ali ne znati Marksa,
ohoho, to je više od neznanja. Da. Tako da sam ja njih bagačio u stvari tu, te, pošto sam znao da su Debeovci, kad su oni, da, mene uhapsili, tako da kaže, ti si, kaže, još gori nego što pričaju o tebi. Eto, tim smo se mi bavili, ta UDBA i dan, pa, dobro, se bavi time, a država propada sve, šta je ko, razumete, to su toliko benigne stvari, što su meni nakarikane, ali su svedočili ljudi. Ali vidi, stvari su se ipak u velikoj meri promenile. Ti si sad opet bio u nekoj vrsti pritvora, da kažem, u kome smo svi zajedno bili, ali nisi osuđen na verbalni delikt. Kako si se provodio dok si bio, si uradio neko nešto na što si ponosan za sve to vreme sedenja u kući? Pa nisam, nešto sam, što kažem, resetovo svoju kućnu biblioteku, arhivu, odlučio šta ću da bacim. I prvo što sam tri debele knjižurine, nešto sam čitao o Rothschildima, to davno sam imao tu knjigu, pa je bilo teška, čak i gubljenje vremena. Prvo što sam autobiografiju ovoga, kako se zove, Roosevelta, Teodora Roosevelta, i čitao sam nešto o Američkim federalnim rezervama, onako, čisto, eto tako. Nisam ja teško to doživeo, uopšte imam traku pa sam hodao, ja nisam nikad više hodao nego kad je bila ta izolacija, a ne radi dole pčevabrinca, pa je prozor otvoren, treći je sprat, nebo je vedro, nema ništa, tako da je rajski to bilo za mene. I više sam prošao sam otprilike za april mjesec, pošto ima ovo, pa prati ta sprava, 250 km. To je odlično. Imam tamo, pa imam, još mi treba jedno 350 km da sam prešao Saharu uopšte. Ima taj program neki i tako dalje. To je jedna stvar. A druga je stvar što je također interesanta, što pokazuje smisao toga, to moje hodanje, a da nisam nigde stigao, to su ko naše reforme. Mi stalno idemo, a uvijek smo na istom. Tako da je moja koronarni period jednak tranzicionom periodu. Pa dobro, to ti je kao uopšte taj modern način života. Ti, znaš, ima jedan čovjek koji pravi tu poređenje između ovih mladih što idu taj dan su te fitnesse i to su najmodernije sprave, najkompletnija oprema, jedino nikakvog reziduala iz toga nema, osim što si se znojio. A mogo bi da iscepaš metre drva, da preneseš džakova cementa, znači to je ozbiljan učinak. Pa ne, govorim uopšte za to vreme u kome smo mi danas. Ima dosta toga da se radi, a u stvari da rezultat nije... Pa dobro, čovjek je promenio korespondenciju sa prirodom i zato se degeneriše i tako dalje. Tako u tom smislu, ono što meni sada, meni je sada gore nego kad je bio zatvor, taj pritvor. Jer ja sam to video, apropo tog svog slučaja, tog rudimentarnog hapšenja koje se završilo i završilo se na kraju mojim odlaskom iz Bosne i sve je to bilo dobro, ja sam i zahvalan za to, ja sam prosto ponosan na to i to je jedan fascinantan period mojeg života. Ja sam car bio kad sam ja izašao iz toga da te on fizički ganja i tako dalje. Ja sam se šegačio sa njima, ja sam držao predavanja, studenti su stali za mene i ništa mi nisu mogli. Ja sam univerzitet napustio za 10 godina jedan dan staža kad sam ja hteo. Da. I sad kad sam jednom bio u Sarajevu, sada, pa u okviru ovoga pomirenja Srbi, Hrvati, Muslimani, pa sad ova osoba što vodi razgovor sa mnom kao vi ovde, ona zna za taj slučaj, ona je Remeša žena, ona je bila onako prema mene uvijek raspoložena i tako dalje, i sad ona mene pita poslije tog mog predavanja kako ja, šta ja mislim o Bosni, šta ovo, što ono navodi ona mene da ja to podržim, multietničko. Ja neću to da podržim, a neću da budem bezobrazan. A bilo je odlično. I sad ja kažem, pa kako se ne bi sjetio Bosne, pa rekao, ja stanujem na Dorćolu. Ja prosto kad sam došao u Beograd, ja nisam mogao daleko od džamije, razumiješ, kad nečujem hođu, ja nemam miran san, ja sam prosto rođen u Bosni, ja sam sa tim zvukom se uspavljuje. Dakle, se spe. Drugo, u kvartu sam koji se na turskom zove. Tačno. Tako. Znači, ja sam već pokazao koliko je meni tužno što nisam u Bosni, ali ona i dalje, daj ovo, da ona hoće svoju da završi, da poentira, da ja kažem da mi je žao. Pa sjetite se Bosne, pa kako se desu, evo ja prišao, ta džamija, pa doću. Pa kako, pa sjetim se svaki, rekao da. Pa kako se sjetiš? Pa rekao, ja kad idem na fakultet, ali to nisam ja izmislio, to je stvarno tačno. Ja idem preko Kalemegdana, a vratim se ulicom Kralja Petra.
ili obrnuto, ako je gužva ili loše vreme, pa idem na fakultet gore, ja idem Kralja Petra, vratit ću preko Kalemidara i to je moja ruta ko Kantova, da, da. Ja nisam Kant. I pa kažem, kako prođe ga iz Zoološkog vrta, ja se setim Bosne, koja je to divlja lepota, koja je to jedna fascinantna zemlja, da, rekao, da. Koja je to zemlja instinkta i tako dalje. Ona gleda, pa što si navala da mi isteraš ono što ja neću da ti kažem. Što si, e to je naša tragedija, da on tebe dovede, ne, ba nemaš me dovesti, ja nisam me mogu dovesti sa 25 godina. Ne dam se ja, brale, da, ne da, dam da, se da, ja, da, Handi. Da, da. Razumiješ, meni oni su nudili meni pogod, budem član predsjedništva, tako dalje, da ovo, da ono. A Mladen Imanić je bio asistent kod mene, oni poslije postao predsjednik Bosne i danas vlada. Oni su poslije da bi to kompenzirali što su nas oterali, nagradili ove druge. Da. Mislim, zaslužio je Mladen političku karijeru, daleko od toga. Nego, tako to kod nas funkcioniše. Da, pa to je i fenomen isto male sredine. Da. To je, to nije, nekako to je univerzalno, nije to samo što bi rekli. Bosna jeste, meni je, tragedija Bosne je velika, Bosna je komplikovana. Ja retko sam, evo možda ovo primao prilika da javno, ako je uopšte javno, govorim o Bosni. Ljudi ne razumeju Bosnu. Naravno je ne razumeo odavde, ona ima više lica i tako dalje. Ja sam uvek ovdje u Beogradu kad su me pitali šta kako, ja kažem dobro nije, vrlo je to drugačije nego jeste Sarajevo iznedrilo jedan duh i tako dalje, jeste čudesno da je u gradu su takvi ljudi, ali niko ne zna da je Sarajevo stara 450 ljudi pre nego što su počeli ove do 80. godine, misleći ljudi razni fela, nisu džabe isterani. S jedne strane. S druge strane, Antić je napisao to pismo iz 26. godine, gdje on svedoči to čuveno pismo. Znači, kad je to Andrić rekao, rekao je to u toj priči, a druga priča koja je strašno, po meni objašnjava Bosnu. Kako ja doživam tu jednu čudesnu i lepu i surovu državu. To je priča o vezirovom slonu Andrićeva. Da, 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 da. Kad sećate se, dolazi onaj slonče, dolazi paša iz Egipta, dovlači slona, svi su u to vrijeme imali menažeriju, to je bilo moderno i tako dalje. I sad ide on kroz čaršiju, kroz travnik, ruši one čepeke radnje, a one gazde, oni se njemu umiljavaju, ali iza njega stoji vezir. Pa vidi lepo Hajvančića, sećam se, ja kada sam dalečio, na kraju su mu dali jabuku sa staklom i otrovali. I idu da izraze žalost veziru što je krepalo Marvinče. Da, da. E, to je to. To je napisao Iva Andrić. Ako je iko išta, nije to rekao Zec Milre, pošto moja reč ima nikakvu težinu, ali ja sam tu priču. Da, da, pa znaš kako softveraši ovi? Ne, problem je, Bosna je problem identiteta strašno. Recimo, ja sam pričao tim mojim kolegama, pošto je moja pokojna sestra bila profesor književnosti. I tad je promenjen nastavni program posle 71. godine, ona muslimanska nacija, ono, i formirali su oni posebno svoju književnost, kao što sad ima i jezik. I nazvali to alhimijado književnost. To je znači na novoslovenskom srpskom jeziku, ali arapski pismo, još ti to pisati, da, tako da. Dalje, forenska struktura. I oni su izdali su knjigu, Sarajevo Svetlost izdalo knjigu i to su mene saopštavali u Udbi, ja sam to i pričao, to sam ja stvarno vidio, to izdalo. Ali ovi koji su prisluškuju pa javljaju tamo vlastima, ne, oni zaborave šta su čule. E sad u toj zbirci epskih pesama imaju muslimanske narodne pesme, imaju dve pesme. Većina to ljudi u Srbiji ne zna sad ni u Bosni, možda se uči u muslimanskom delu. Zove se Đerze Zalija i Marko Kraljević. Prvo, to nije ni vreme ni mjesto da su oni mogli sresti. Pesma ide sljedeća. Jaše Marko Šarca u Šar planinu i vidi krilo cokola. To je toliko krilo veliko da ga ne može ni preskočiti Šarac. Obiđe on to krilo, na vrhu je mehana, ulazi on u mehanu. Kad je drugo krilo tog istog cokola sa kalpakom Đerze Zalije, on kaže, on se njemu divi i tako dalje. To što vidi se da je to saspevano. Pa onda 3-4 stranice dalje ide Đerze Zalija i Starna Nova. Jok, šta je ovo? Meni sestra to pokazala. Da, da, da. Znači, to su ista je pesma kao ova što mi znamo, samo je konotacija druga, Đerze Zalija povato Starnonovaka, malog gradojice, oni plaču, kukaju, mole za milosti. I ti tako napraviš. Ja sam pričao, ljudi, to je rekao budaleština, ko to smisli?
da ti formiraš tako državu. E sad ovaj koji javio UDBA, da ja to pričam, nije on se setio ovoga Đerđa Alije, nego kaže Marko Kraljević i Musa Kesarni. I kad je počela ta hampa da se ja kao brani, kad je stigao taj zapisnik UDBA i rekao je to, ja se ovako smijem, kad samo znam ono Mari Musa, ja da omanem. Ja sam se setio šta je on mogao da čuje. Znači, ja zato mislim i pozivam svu UDBA da direktno snima. Zato dobro, sam ja i nastupao javno, da ne bi bilo interpretacije su ga... Pa evo, radimo, profesore. Znači, to ti je, vidiš se, pa zato što je srpska služba ipak bila kosmopolitskija nego što su bile ove... E, ako ovoga što mi kažeš, šta je moj osjećaj bio najgori? Kad se taj događaj završio? I završio se, trajao je koliko sam ja hteo. Ja sam znao da me ne mogu ništa, su se digli studenti. Ja sam pričao na filozofskom fakultetu, sam rekao javno to, dolazi student da mene brani, koji je padao kod me 10 puta, koji je musliman iz vakufa. On 4. god, da nimamo, i on mene sad brani i priča ovako, ne znam, stvarno je to bilo. On priča ovako, baš ko sad nakace. Kaže, bolem da vam reći, ja sam političku padao 12 puta, ali boljih čovjeka u zeke ne ima. I ovi sad komisija, Đonović, Mihajlo Presnik, kako se zove, i tako dalje, ovi koji mene kažnjavaju i tu koji su u savetu, šta ti tim ljudima radiš? Ljudim ništa, ja njih ne laže. Ja sam sa njima otvorno kružio. Hoćete vi da budete muslimani? Pa budete, ja sam hođa, bre, ja sam pregazio od Damaska, Sirije, Jordana, Libana, Indije. Ja sam u sve jednoj džamiji se Meke bio. Omajadi sam bio, bio sam svagde. Čitao sam to, znam, pokušavam da razumem. Potpuno sam otvoren. Meni je ovaj lokalni naš hođa koji je sad otišao, ja kažem nisam bio u Meki, jer Meku ne možeš da uđeš da nisi musliman. On kaže da može, da će mi kao nešto pomoći i tako dalje, ali ja ne bi smio, postoji ta verska policija, ne možeš ti lažirati. Pa mi je dečko koji me vodi u Sarajevo, koji u Meki popravlja ove klima uređaje, pa bude 3 mjeseca, pa i njega istraju, musliman je na nekom predavanju u Sarajevo, pa čovjek vozio me taksija, inače pa priča o Meki i tako dalje. I on mene sad testira, da li sam ja, znam ja islam. Pa sad mi smo u kafeu i to su razni ljudi i pita mene da li sam bio u Ejubi džamiji. Ideje je Ejubi džamija. Kaže, koja je najvažnija džamija u Carigradu? Većina ljudi misli Aja Sofija, Plava džamija, Sulejma. Ejubi džamija je najvažnija, ali je to, kaže svak parako, ja sam se ozbiljno bavio tim međuverskim pitanja i tako da i tako. Ali vidiš ovo komplikacija. Samo da završimo. Šta je najgore sada meni, gore nego korona? Nije meni dovoljno izaći iz stana. Nije meni dovoljno izaći iz Beograda. Ja hoću slobodu kretanja uopšte. Meni kad su oduzeli pasoš, što je bila jedina objektivna kazna u Bosni, meni su oduzeli pasoš po članu 43 stav 5 kao narodnom neprijatelju i posle sam u Beogradu to dobio, da ja ne mogu, ti kad imaš subjektiv osjećaj da ne možeš da ideš, tebi se i ne ide. Ja sam tako propatio dok nisam ponovo dobio pasoš u Srbiji, kad sam prešao, jer je to, nije meni kretanje dovoljno 100 metara. Meni nije sloboda da Vučić spusti 300 metara od ulaza. Neću, ja nisam ni jednom izašao. Da, pa bojim se da ćeš se kretati više po Dorčelu ove godine. A meni, to mene sada boli zato što je osjećaj, moj osjećaj slobode istinske, univerzalne osjećaje. Ne bi ja sad išao u Indiju, možda u Ameriku, ili bi išao, nije ni važno. Osjećaj da nešto ne možeš, to je mnogo gore, ne ovo tehničko pitanje, se provetrio i tako dalje. Mene je više vređalo to da me pusti na povoda s 200 metara, nego da me ne pusti uopšte. Da. Jesi izlazio tako u to vreme? Nisam ja nisam izlazio dok nije obrano. Skoro, ili sve ili ništa. Pa je aut Cezara, aut njih, jer je baš je ponižavajuće sad ti na povodcu, ovako bar leži. Onda sam se duhovno kretio, ja sam aktivirao poseban. Pošto ja lebdim kao ti na oblaku, ja i ne pitaj. Pa to je to. Ajde da se vratimo na ovu, na ovu abstraktnu sadašnjost. Ima li nešto sa čim može ovo da se poredi? Znači, svi pametuju ovih dana. To je ovo sad slično sve što je bilo kao kriza 30-ih, pa nije, pa je nešto liči na ono što će biti ili šta je bilo s 11. septembrom, pa svako ima neku svoju teoriju. Ima li išta sa čim ovo može da se poredi, a da je u tvom, što bi rekli, arsenalu iskustava? Pa ja mislim da je ono što ja mislim da je delikatno u ovoj cijeloj stvari dok se volko sve digo.
Ono su sve bili, bili su poznati simptomi, bili su poznate terapije. A ovdje ni simptomi nisu poznati, nisu poznate terapije. Ja mislim da je ovo, ako je ono što ja se bojim da jeste, ovo je polomljen odnos čovjeka i prirode. To meni, ne samo obrasca ekonomskog, da treba finansirati ili ponudu ili tražnju ili makroekonomiju ili mikroekonomiju ili ekspanzivnu fiskalnu monetarnu, nije to uopšte to. To uopšte nije to. Znači, ti si sad došao u situaciju da je odnos čovjeka i prirode i odnos čovjeka i društva objektivno stavljen na probu. Tako ja to doživljavam. Ovo ne znamo sada šta, kako i tako dalje, ali polomio se odnos čovjeka i društva. Glavne reperne stvari su ovdje u pitanju. Ovdje nije u pitanju samo raspodela društvenog bruto proizvoda, što je bila uzrok krize 30. godina, ili financijske krize, financijski baloni, tako da je. To su trivialne, su to bolesti, tu se lekovi znaju, samo neće da se daju. A ovdje se izgleda ipak ne zna. Tako da ja se bojim da je ovo, što kažu, jedna dublja spoznajna kriza, da se mora resetovati cijeli odnos čovjeka i prirode, jer izgleda došlo do neke tačke koja je problematična, i problem obrasca i komunikacije. No, moj otac će se završiti da bogati budu još bogatiji, a siromašni još siromašni. Ali tako su uvijek završi. Ali to je standardni obrazac. Ali ja se bojim da će ovdje trebati da se vrate fundamentima. Ja zaista mislim da je ovdje problem u našoj civilizaciji koja je tehnički superiorna, koja fascinantno deluje, izgubio se odnos između analitičkog i sintetičkog mišljenja. Sad ljudi smatraju da je znanje dostupno i da je džabe. Ja po studentima znam. Sad će svi da googlaju na telefon i da ne moraju da pamte šta je i civilizacija Inka, da ne treba ništa znati, da je sve dostupno kao na tržnom centru. Kad se strateški sada prekomponuju sistemi, kad on ugasi ovaj Facebook, ugasi će od njega. Kad ugasi Google, ja mislim da se pola ljudi neće da to kažu da Bog da te uči onaj, da Bog da te leči onaj koji je završio webinar. Pa, tako da ja mislim da ovo zahtjeva potpuno novi konceptualni odgovor, a očigledno ni Europa, ni Amerika, ni Kina nije dovoljno promislila da terapije koje su davane, da će proizvesti suprotne efekte. Pa Amerika je smislila globalizaciju, ona je njena sad najveća žrtva. Da. Globalizacija je izvezena u Kini da se oni magače stotama godina, sad oni dele lekcije čitavom svetu. Stvari su se desile potpuno suprotno od onih koje... Loptu, ali misliš da će ovo da bude kraj globalizacije? Pa dosta će je polomiti. Dosta će je polomiti. Dosta. Ali... Ja mislim da će dosta polomiti to. Je li ovo... Pa to ja ne mogu kako da... Kako bi mogao čovjek da zamisli? Pa evo, Evropa nije izdržala crash test. Dobro. Za tri dana su granice uspostavljene. Dobro. Znači, zato što jedan tako ogroman, važan projekat, kao što je Evropa, nema bazični vezivni materijal, nema identitet Evrope. Razumem, ali to mi je lakše da razumem. Teže je da razumem globalizaciju, prekid globalizacije, prvo vrijeme tehnologije koju danas imamo, znači koja, ako to ne presečeš, tehnološku povezanost, to bi morao da uradiš, i drugo, ono što je mnogo komplikovanije, to je lanac snabdevanja koji je međuzavisan. Kako ćeš ti da vratiš proizvodnju? Ne moraju kablovi da idu iz Wuhana u Detroit. Dobro, nego misliš da mogu da idu... Velika tržišta mogu se konsolidovati relativno brzo, a male zemlje će se biti prilepci raznih tih aglomeracija. Pa ne znam, znaš ovaj primjer, pa znaš ovaj da je... Ovo može završiti samo kao duopol ili kao oligopol. Dobro. Američka dominacija je definitivno, jedan centar je pao. To je pitanje da li će biti kao na tržištu duopol ili oligopol, 3-4 ta stvari, a ove male zemlje će se restati. Ja tako to doživljam, i onda će svaka unutar sebe zadržati, popunće rupe i tako da. I pitanje je američko, da ono što je još kod njih, gdje su software, gdje su bazične stvari, gdje je način plaćanja, gdje je Facebook, gdje je Amazon, i ovi će drugi, ako su ista pamet, oni će to razvijati, i drugo je pitanje univerzalna vrednost dolara. Dobro, tako je. Pa, ali to će se isto desiti. Pa ako bi bio, to ako bi se razmišljalo u tom pravcu, a znamo da Kina drži 2/3 deviznih rezervi u dolaru,
Kome je u interesu da to... Pa ne, polako će se morati rešavati. Jer ti držiš svoju imovinu u valuti čija vrednost ne zavisi od tebe i koja može da padne. I cijela stvar je bila, evo ti dolara, ti nama WC šolju. Da, dobro. I to je bilo tačno, to je bilo jasno. S druge strane je Apple probao da vrati proizvodnju nazad u Ameriku iz Kine, pa im nije pošlo za rukom. A onda imaš i taj element da je ogromno tržište kinesko za kojim su sve stabilne ekonomije gramzive i željne da mogu da tamo participiraju na jedan, drugi ili treći način za te potrošače kojima raste kupovna moć. No, komplikovano je da čovjek zamisli da se to blokira. Daleko je od toga da to nije komplikovano, ali velika tržišta postoje velika tržišta. Kina ima veći manevarski prostor zato što ona može unutrašnju tražnju kreirati kroz rastuću srednju klasu. Amerika teško može sad obnoviti srednju klasu koja je globalizacija u stvari stvara srednju klasu u Kini, tačno, a ruši u Americi. Tačno. To ti strateđe nisu predvideli. Tačno. Sve se je desilo suprotno od onoga što su oni htjeli. Pa, zato što je ipak gramzivost bila u osnovi te ideje. Bez obzira, znači nije promišljeno sintetički da vidiš kraj. Da. Ovo meni, ja se šalim sa ovim, to sam više puta šalio, to je to analitičko znanje, on googla, on jedan reže stomaka, drugi googla gde je bubrek. Jeste. A niko ne zna i ljudi umiru od desete stvari. I ja mislim da je većina ljudi umrla sa koronom, da, ne od korone. Da. Mada ne, vidim... ona je sa nekom političkom i propagandnom porukom, sad, tako dalje. A ovdje nikome ništa ne može da odgovori. Kako je manje umrlo u Srbiji u aprilu nego lani? Tačno. Ako je to uopšte tako? Ja ne znam, prema ovoj statistici. Ja ne znam uopšte, mislim šta je tačno. Da. Ja, a šta je zajednički imenitelj? Kad bi sad čovjek uzeo recimo pa tih nekoliko istorijskih prekretnica koje smo imali naročito u tom ekonomskom ili socijalnom smislu, imali nešto što bi moglo se izvuče kao jedan neki imenitelj koji bi mogao bude? Da nije strah ili nešto? Nije strah, ali ovdje u ovim modernim državama koje su imaju jednu paradigmu, prosto se ovdje mora vratiti na jednu elementarnu metabolizam društva. Čovjek je i proizvođač, a i potrošač. Pa ne može čitava nacija da bude samo potrošač, a druga samo proizvođač. Da. Pokido se taj sistem potpuno bez veze. I ti stalno ideš racionalizacija, ekonomija je i društvena nauka, ona jeste i za ljude. A ona se u ovom modelu ekstremno pretvorila u nešto što liči na fiziku, što ljudi uopšte nisu bitni. Da. I pumpanje potrošnje u već zasićenim društvima je potpuno bez veze. I zato ja mislim da će sad ove bogatije, pošto su one više, se popere više i pasti. Ne može on u Zambiji, pa Srbija će manje pasti nego druge. Nema odakle da padne, znate. I neko sedi na barskoj stolici, pa kad padne, on prebije nogu. Ovaj kad sedi na hoklici, on se samo izvali. Da. Jer je on je na nivou potrošnje koje se ne može smanjiti. Ova bestijalnost konzumerizma je besmislena. Da ti proizvodiš, da ti proizvodiš ovaj robu koja crkava posle garantnog roka. Evo primjera radi drugi, ja sam čovjek iz života. Ja imam frižider Gorenje, čuvena multinacionalka u Valjevu i tako dalje. U Kini, pitaj Boga gde, sve je to outsourcing. A imam frižider neki nemački iz 30. godina, to je Bosne, a imam isti taj neki obodin koji od kad sam se ja oženio, a to je bilo pre nove ere, pre 45 godina, koji radi i danas sa ovoj podromu. Meni po drugi put pucaju šarke. Sistem je napravljen tako outsourcovano da onaj ko proizvodi nema svog servisa. On je outsourcovo. A ovaj nema lagera, pa on mora da naručuje šarke, pitaj Boga, ja više zadali iz Poljske, da li iz Wuhana. Pa to je, sramno je to sve skupo. Da bi se frižider pokvario, pa da bi ja kupio još ovi frižider. Pa dobro. Mogu ja da kupim frižider, nije to, pronežalim se ja što sam propao, ja sam propao ovako godinama. Raspodela globalno svjetskog dohoda je besmislena. Mnogo ljudima treba frižider, što ne bi trajao. Ja razumijem čak da je crko motor, bilo bi logičnije.
Razumijem? Pa dobro, pa to ajde. Je bilo, to je bila strategija do neke ekspanzije liberalnog kapitalizma. Pa znam, ali to, ni, to ništa više nema veze. Nema. I desilo se suprotno da je uništena jedna bazična vezivna masa jednog društva američkog, to je srednja klasa. Da. I poverenje. To je sada plutokratija koja nema nikog sve. Da. I ta sirotinja. Pozapalit će oni, ja kad sam izučavao malo Francusku revoluciju, kad sam vidio dvorce Loire, ja sam morao je doći da oni to popale. Naravno. Toliki naravno. Luksus, za svaki 30 km je preko hiljade, hiljade dvora. Pa moralo je pukla. Pa ili dakle, to, da... ili najveće neko, ili neko kolosalno neznanje ili bezobrazluk. Recimo, ima ljudi koji su rekli nikada, recimo ono što se bila ono na televizija na Pinku, ona epizoda, nešto ne, ne, pre ne, neki da, dan. Tu sam pa bilo nešto gdje su Čeda i Ceca gostovali. I to je bilo toliko reakcija. Mnogo si propustio. Gubitnik, ali mnogo si, ali to recimo, dosta ljudi reklo, vidi, kaže, ovo nikad ne bi smelo da ide u javni prostor, zato što ako išta bude podiglo tu vrstu bunta, da narod kaže, vidi, sramota uopšte, šta se dešava, kako, dokle smo mi došli, to mogu budu takve, to bi pametna društva u stvari trebalo da kriju, ako takve pojave postoje, da se ne vide. A nije nešto dobro, što je... Dobro, ali imamo u srpskom jeziku čega se opto stidi, tim se koza porosi, tako da. Da. Pitanje. Pa ima. Ja sam uskraci, vidi kako ste vi boga čovjek, Srđane, pa... vi ste svašta videli ove. Pa da, pa je nevjerovatno, pa zaludan, što bi rekli, zaludan. Kako vidiš srpsko društvo u kontekstu svega ovog što nam se sad dešava? Pa ja mislim da je glavni problem što smo mi izgubili predstavu o društvu kao celini. Mi smo izgubili, mi imamo jedno razlomljeno društvo koje je paramparčat je rasuto i mi ne znamo. Mi imamo jednu, u stvari, situaciju i političku i društvenu, da imamo jednu militantnu organizovanu manjinu i jednu čuteću i frustriranu većinu. I da mi uopšte obrazac utvrđivanja šta je društvo nemam. Mi imamo sada jedno pumpanje jedne slike o jednom društvu, pa operato i ta stvar koju ti pominješ. Ja prosto ne znam kako bi opisao srpsko društvo, nego kao jedno ranjeno, izmoždeno, slomljeno društvo koji bazični noseći stup srednju klasu i to je mene ponizio i sad dolazi glasanje nogava i mi ćemo ostati bez fundamenta društva, to je srednja klasa, to su ljudi koji žive od svoga znanja. Ti ne žive od golog fizičkog rada, od manipulativnog rada, što je sad glavna mantra naše ekonomske politike, ili od sečenja kupona, što kaže Karl Marx, od bogate plutokratije. Ti živiš od ljude znanja, a to je jedan ogroman deo koji može uvijek da drži društvo i da je on dobar i proizvođač i dobar je potrošač. I to je sad taj problem. Ti si napravio model da je proizvođač na jednoj tački, potrošač na drugoj tački. Oni koji proizvodi patike, oni idu u Bosi. Oni iz Bangladeša gdje se proizvodi Nike, oni Bosi idu. I u fabriku, i iz fabrike inače. A oni tamo negde na Bostonu nose te patike. Ne može to tako da čovjek je i proizvođač i potrošač. To je društveni odnos. Dam primam. Znanje, robu, okolnosti itd. Ovo je došlo do neke zaista filozofske tačke gdje treba promisliti smisao toga. To je došlo do perverznog sticanja. U koji neki pametni ljudi kažu, dobro, ja imam 300 milijardi i tako dalje, 100 milijardi Bill Gates, pa kaže, evo, sve poklanja, Buffett sve poklanja. Ima ljudi koji su shvatili da je to prosto jedna vrsta strasti, sticanja, što nema svoju svrhu. Ili imam, razvešit će tri puta, pa će svakoj ženi dati po 200 miliona i tebe. Meni je to došlo do besmisla, znači, to urušavanje prirode, taj bestijalni konzumerizam, ta efemernost i proizvodnju i potrošnju, meni možda ovim godinama, meni je to sve smiješno. Meni je to sve bez veze. To je jedan točak koji se sve više vrti i sa njega spadaju ljudi i virus. Ali i mi onda u tom smislu nismo ništa osim mimo sveta, osim što je naša hoklica ništa. Nešto niža nego što su neče druge hoklice. Uvijek se u malima. Mada nam je hoklica porasla u narednih nekoliko godina,
za nekoliko santimetara, tako da je... Ne znam, nisam merio, ja sam stalno na stubu odbrane države, ja stojim, ja sam životinja koja stojeće umire. Šalim se, pa porasla je, ti praviš razne iluzije, i ti znači imaš, prvo nema statistiku i tako dalje, pogotovo kod nas. Upravo je bio moj zemlja Branko Ćopić, kaže, statistika naša dika, što poželi to naslika. To je to. Da, mislim, nije sad daža, ja promišljam, ja tako gledam, da se prosto postoji pitanje smisla. Pa ima li smisla da jedna raketa košta 10 miliona dolara, a da nema za testove? Pa ima li to smisla? Da. Ima li civilizacijsko misla, odnos čoveka, društva, Boga, prirode, besmisleno? Besmisleno je to vrsta sticanja, koja je zahvatla i malog čoveka i srednjog klasu, i taj jedan besmisleni konzumerizam. Ali to je, ja mislim... Ne vidim smisla. Da to pitanja nijedna vlast bilo gde u svetu trenutno ne postavlja. To su, nekako je vreme došlo da izgleda ti misleći ljudi ili oni koji bi postavljali pitanja i izazivali dileme, da to nije neka... Nažalost, globalno u svetu, ja kažem, kad čitam neke stvari, da li je istorija onakva kakve mi učimo? Pa često nije. Nama nije dato da znam. Ja sam, recimo, igrom slučaja, jedan primer koji je mene fascinirao, da je sasvim drugačiji nego što sam ja mislio. Ja sam odrastao, apropo, imao sam jednog strica koji nije imao decu, i ko sam ja, prvo muško dete, posle rata svi se oko mene otimali kao retkog resursa. A on je bio frankofil i on je prvi nekako, strašno je bio frankofil, bio srpski nacionalista, Francuska, ovo ono i tako dalje. I on je mene zadojio tim idejama Francuske revolucije, ja sam kao mali guto to, Danton, Robespierre, Marat, La Perot, pitaj Boga, sad se sećam. I imaju jednu predstavu o toj revoluciji. Posle mi je došla u ruke knjiga skoro pre jedno 5-6 godina, 200 godina Francuske buržoaske revolucije, koja je platforma za čitav vrednostni sistem današnje Evrope. Tu neka Francuska je napisala, ja kad čitam to je sve, nije to uopšte tako kao što sam ja mislio. Uopšte to nije tako ni dobra, ni pravedna, ni javna stvar. Čovjek, žena, istoričar piše, kakav Lafayette, bre, pa to je, bre, jedna američka ujdurma, on je došao da sruši Versaj kao simbol toga poretka feudalnoga. Ambasador u Parizu je Jefferson. Da. On i to sve pojde. Thomas Jefferson. Thomas Jefferson. Onaj čiji je spomenik na Capitol Hillu, taj je u stvari predvodi marš na Versaj. To su preobučeni ovi koarkan što je radio, i tu su tri žene koje daju talambase kao oni. Pa onda, recimo, priča sljedeća, znaš, ono stalno profesorka istorije, kad je Marija Antoneta pitala šta je, kakva je galama, šta je, pa kaže, veličanstvo, kad ona nema hleba, pa kaže, jedite kolač. Pa sam čitao Stefana Cvajga, koji možda radi najbolje romansirane stvari, sa faktima, bar tako meni, kao laiku izgleda, gde on došao posjet pisama koje Marija Terezija piše svojoj ćerki Marije Antoneti, imaju te arhive, ja ne verujem da on sad laže, ja nisam, što kaže, ja čitam. Da, da. Ali je fascinantna te njegove romansirane biografije, znači on citira dole pisma i tako dalje. Šta se u stvari desilo? Zašto je ona to rekla? Potpuno drugi kontekst. Ona ulazi, Francuska država, u krizu potrošnje, raskoši, pojavljuje se papirni novac, asignate, inflacija, velike prevare, baloni Južni mora, emitovanje akcija na nepostojeće rudnike, financijske prevare koje su danas postale očigledna stvar. Da, da, da. Pa ti bablovi, to finansiranje, mali start-up kompanija, to isto jedan panok, ko zna šta će biti od toga i tako dalje, razumijem? E, sada sljedeća stvar. Francuska država se bori sa... Pojavljuje se galopirajuća inflacija, obezvrjeđivanje novca, bori se protiv dizanja cena. Pariz je najveće žarište, masa je tu, ti hoće da dignu bunu i tako dalje. I ona donosi se odluku o maksimiziranju cena hleba.
što smo i mi radili, znači, hleba pridina. E, kad maksimira, ali donese tako da ako to bude smisleno, da ako pekar kaže nema hleba za dva suva, ima kilo kolača za dva suva. Da, da. To je taj sistem. Da, da, da. Zato što ima viška kolača. Ne, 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 pa da, da, ali potpuno je htjela ona nešto drugo, a to se predaje deci kao kakva je ona kaciperka, kako ona ne razume, kako ovo. Hoću reći, šta je uopšte tačno? On citira zapisnike sa suđenja. Marija Antoneta. I ona njima govori, tako dalje, odnosa tog ludog luja i tako dalje, ovaj, koji nije shvatao u čemu se dešava. I na kraju su svi jedni druge pobili. Na kraju je taj giljotin što je to smislio, to je radilo na vratu i Dantona i Robespierre i tako. Kao što su se svi u svakoj revoluciji na kraju pobili, pa to je da. Kad gledaš, to je univerzalno. Imam ogromnu količinu pitanja koje mi se postoje. I imam... Dobre, ja sad bih, ja ovo ne ponavljam. Kako se zove, imam da podsjetim ljude koji nas gledaju preko YouTube-a da mogu da postavljaju neka pitanja, pa ako ima neko zanimljivo pitanje, bit ćemo maksimalno raspoloženi da profesor Zec na to odgovori. Ali reci mi ovo, ti si ceo život proveo kao u suštini prosvetni radnik, kao naučni radnik. Jesu, jesu. Šta je, ima, na šta si najponosniji u svojoj karijeri? Pa ono što je bio najblistaviji deo moje karijere, bar ja mislim, to je bio ovaj progon iz Bosne. To je bilo fascinantno kad sam se ja dočeo po slobode, kad su masa stala uz mene, kad su studenti iz Srbije, Hrvati, Muslimani, kad mi nisu mogli ništa i kad sam otišao, kad sam ja hteo sa 10 godina jedan dan da im uzmem taj petosobni stan, koji na kraju nisam mogao zameniti za Beograd, ili već počelo. Tako da je to je najblistavije, da ti imaš jednu potvrdu da si ti imao smisla. I mislim da to se ne može promijeniti, pošto je to vrijeme bilo. Drugi su bili studenti, bili su ljudi, su vjerovali da postoji pravda, da postoji poštenje, da postoji znanje. Ja mislim sad se to ne bi ponovilo. Ljudi sad pragmate, oni bi čutali, oni bi mu sebi bili za mene. Moji su studenti mene toliko branili, i Srbi, Hrvati, da je posle UDBA njih 70 nisu mogli zaposliti, neki je sad u Australiji, taj glavni i tako dalje. Jer oni su bili markirani. Njih je 70-80 prevedeno da svedoče protiv mene, nije niko. Protiv mene su svedočili moje kolege, koji su kasnije, kad sam ja to sve saznao i dobio taj dosije i pokazao je, kakvi su to posle postali srpski nacionalisti. Kad sam se ja vratio 90. godina. Znači, dolazak na Dorćol je u stvari bio jedan od najvećih uspeha, ako mogu tako da... Pa nije, ja sam mogao da i ostanem čak šta više, nego ja sam žrtva. Kao što je prednost biti jedinac, tako sam ja ispao žrtva. Ja sam mogao da ostanem na fakultetu, imao sam par poziva profesora Tričković i tako, ja sam bio dobar student, to nema spora. Imao sam čak i mogućnost da stanem, pošto ovaj stric ima stan na Tašmajdanu i sam je zvao me, molio me da ostanem. Imao sam ja, nego moja majka je tvrdila dođi, ja došao. I da ja kad sam došao, ja sam vidio da sam došao u Banja Luku, Sarajevo, da to nije za mene. I znao sam ja to, nego ja sam mislio, eto, malo ću ja nju umilostiviti, bila je stara već, ja ću to posle 5-6 godina da se vratim. Na kraju, kad su me ukebali, to je bilo godinu i pol dana, to se dugo je to trajalo. Ja sam mislio da neće smjeti ići dalje, jer ja sam bio prvo drzak čovjek. Drugo, ja nisam uzimao novac studentima, nisam ocenjivao studente. Ja sam znao da mi ne mogu ništa. Ne mogu ni čak ni porodiš nešto, mogu malo preko oca, ali to je ni... Ja sam prosto bio siguran da mi ne mogu ništa i nisu mi ni mogli. Ko ti je zeko bio neko, ima neko koga znamo mi ili zna javnost, ko ti je bio neki đak, student na koga si posebno ponosan? Znaš, dosta ima vas ekonomista koji imate, da kažem, svoje uspešne masterante, doktorante. Ima neko koje... Pa dobro, to je dosta je u Bosni toga ostalo, pošto sam ja bio na ekonomskom fakultetu u Bosni. Ja sam ovdje bio na filozofskom fakultetu, to prosto nisu ekonomisti. Ali ima, sad da ne navodim, u Bosni je baš, pa ta prva, druga generacija koju sam ja predavao, to je ta bosanska elita. To su rektori, prorektori, ministri, to je prosto, bilo ih je, to su dosta uspješni ljudi, sada ne pominjem ponosan sam na taj drugi krug tih hrabri ljudi koji su se, nije sad to važno što su oni mene brali, to što nije bitno, ne, to pokazuje dostojanstvo, ne možeš, ne pristaje. Kao što su oni 10 devojčica stale tamo kod rektora, pa ne daju. Da. E, to je mene fasciniralo, ta ljudska hrabrost. I ta multietničnost te pobune, to je bilo najslađe. Ne da brane jedni drugi, to onda ne bi, nego prosto nije to naišlo tako. Ja mislim da ljudi mog formata mogli su Bosnu održati.
drugačije, nego je opšta laž je bio. Ja sam govorio, ljudi, hoćete vi da bude Turci? Pa budite Turci, bre, da vidimo šta je. Evo, ja vama pričam o Majadi, džami. Šta hoćete? Pa pričam i o Majadi, ljudi klecaju nogama pred glavom Jovana Krstelja. Više je to ljudi u Damasku na tome svetilištu nego na Muhamedovom unuku koji je također u džami, odnosno u crkvi pa džami, najvažnije je o Majadi, pa ovo je u Španiji, pa kako se to dešava, pa kako je istorija. Ovi su od crkve napravili džamiju, ovi u Španiji od džamije crkvu. Prosto je to tako, ja sam fasciniran, ja sam dosta puto i dosta znao, ja sam zato njima bio interesan. Ali ti stalno vezuješ, kad tebe recimo čovjek sluša, stalno vezuješ ekonomske principe, filozofske postulate sa kulturom i istorijom. Jer može čovjek da bude dobar ekonomista, nema. A da nema tu vrstu širine? Ekonomija ima ovaj 3-4 fundamentalne discipline koje su stvari filozofske discipline. Pa osnivač ekonomije Adam Smith je filozof. Čovjek filozof, taj koji je utemeljio. Svi ostali veliki i tako dalje su polufilozofi. Postoji grane ekonomije, to je primjena ekonomija, računovodstvo koje su Nemci razvili, Šmalenbach i tako. Organizacija to već nije ekonomija, to je jedna veština, nije marketing. Pa pola predmeta koje se dole uče nisu bazični predmet. Nego ljudi razvijaju da svako ima svoj predmet, pa imaš organizacija, ovaj, pošte, organizacija, preduzeća, organizacija, mislim ima stotinu. To su sve izvedene discipline, pa marketing, to nije to. Ekonomija je fundamentalna nauka, je u ekonomiji politička ekonomija, gdje je u srcu društvo, pojedinac i priroda. Mm. I to je ta relacija. Da. Proizvodnja vrijednosti, kreiranje vrijednosti, razmjena vrijednosti i raspodela i potrošnja. I to je u suštini filozofski kontekst. I sve te fundamentalne knjige, znači Adam Smith je filozof, Marks je filozof. To su dva kapitalna dela, osnove, dva modela razmišljanja organizacije, ekonomske organizacije društva, je tako? A jesi razmišljao nekad u vrijeme ove tranzicije dok se ta stvar kuvala i dok se menjalo, je li ti padalo na pamet da se ti baviš nekim biznisom ili da neko, je bilo, si imao nekad te dileme? Nisam imao te dileme, ali ja se bavim nekom vrstom biznisa koji meni odgovara. Znači, ja nisam nikad svoju bazičnu zaradu bazirao na predavanju. Smatram da je predavanje misija, da ako predavanje bude vrhunski rentabilno, da ne može biti dobro. Da sasvim služi drugoj svrsi. Ja sam zarađivao novac i dan danas zarađivao kao konsultant. I smatram da je to neka vrsta mog biznisa. Ta priča da profesor fakulteta treba da ima biznis, prvo ne možeš ti to spojiti, drugo, da ja otvorao hemijsku čistionicu ili pekaru, što rade ovi, da. Što je ponižavajuće, a nama, pod nama se biznisom smatra da general otvori hemijsku čistionicu. Druga stvar, da posreduje i da nešto muva, što također je nedostojno, a da se baviš nekim drugim biznisom, pa ne možeš se baviti ovim, besmisleno je to. Tako da prosto očekivati da hirurg ima biznis, pa mi smo ljudi koji prodajemo svoje znanje, to je naša roba. To je naša roba. Treba da budemo dobro plaćeni na bazičnom poslu, a da ovo bude korektivno i tako dalje. Ja sam se time bavio i još uvijek se bavim. Dobro, pa znači u suštini ti imaš... Ako se to može smatrati biznisom. Pa dobro, pa u suštini to je neka vrsta monetizacije iskustva i pameti kroz poslovno savjetovanje. Ja i dan danas i u toku današnjeg dana i utorak ću i u četvrtak imati to. Ljudi jednostavno prosto vole da razmene mišljenja. Ja imam konstati u sredi za jednostranstvo, ljudi kažu ok, ajde da vidimo šta taj zec razmišlja, ko što ti mene sad pitaš ovo. Mnogi ljudi iz tuga izvuku sasvim vrlo koristan zaključak i mnogi su mi vrlo zahvalni, što ja nisam ni mislio da je moj proizvod. E, ovi koji su mudri ljudi i tako dalje, oni svakog razgovora, mnogi su nešto, poslije su mi govorili, ja nisam to tako ni mislio da je to tačno ili da je to važno, nego oni prosto, oni imaju tu vrstu instinkta i tako dalje. A ko ti je bio neko za koga bi rekao taj mi je bio važan mentor u životu? Pa nisam ja sam suviše individualizovan čovjek da bi tako imao tog učitelja. A moja karijera je išla malo specifično. Moja karijera je išla tako što se ja završio tu fakultet u Beogradu, pa se otvara univerzitet u Banja Luci, pa je Zoran Pjanić, koji sam ja možda mogao biti asistent kod njega, bio član komisije i on je mene predložio tamo.
ja odlazim tamo, dobijam odmah dvoji poslovni stan, dobijam ja servis. Tamo biti u Bosni, profesor, to su, mi smo bili gospoda u odnosu na ovdje. Moja plata kao asistenta početnika je bila veća nego plata Jure Tabajeca ovdje, šta je, znam, koje sam ja znao. A onda je profesor dolazio sa strane, pa sam ja sa mnogim sarađivao i sa Ljubišom Adamovićem i sa Jure Tabajecom i sa drugim. Prosto oni su moje kolege koji njima je važno da predmet ide, da kad dođu da to sve funkcioniše, i tako da sam ja, nisam imao klasičan odnos asistent nastavnik. Ja sam to zadržao kad sam ja posle imao asistenta ovdje, ja sam dao njima potpunu slobodu da se razvije, da budu moje potrčki, da je budu uzori i tako dalje. A mnogi ljudi sam naučio u smislu ne uzora, nego prosto imao sam sreću. Moja generacija 71. godine bila i bila je neka, tad je ekonomija bila vrlo popularna i ja sam htio da studiram filozofiju i književnost, nešto drugo, ali onda sam vidio po mojim sestrama i tako dalje da prosto je ekonomija jedna praktična stvar. Ja nisam toliko emotivno vezan. Ja kad bi predavao književnost, ja bi bio... Mene je prelomio jedan događaj. Ja, moj profesor u gimnaziji, koji je predavao književnost, koji je bio malo serijski čovjek i tako dalje, bilo je legendi neki profesor, evo ja sam skoro išao na 40 ili koliko godina mature, pa se razmišlja iz Beograda koliko su ti moji profesori u toj prijedrošnjoj gimnaziji bili persone. Ne, pa samo to pitam. Da li ima neko koga bi sad rekao, vidi, zahvalan sam nekome od tih ljudi koji su na tebe u nekoj fazi karijere i života obratili pažnje? Da se vratim sad na ove gimnazijske. Bilo je profesor matematike neki Muharem Đulkić koji je bio persona, prvo fizička, drugo to je, on je tako estetizovao tu matematiku. On počeo u jednom ćošku table, završava časa on i drugo, on je bio konzistentno emisio. Pa profesor istorije, vi ste ti fundamentalni latinski i tako dalje. Ja idem, pa ja skoro sve ljude u ovoj zemlji znam direktno ili indirektno, koji nešto predstavljaju. Boga mi, oni su dostojniji svoga zvanja profesora Prijedorske gimnazije nego ja zvanja profesora Beogradskog univerziteta. Nekako ja to priznajem. A ovdje što se tiče na ekonomskom fakultetu, pošto su, rangirali smo po uspehu, pa sam ja bio ta prva grupa, ta prva nastavna grupa, i nama su predavali glavni profesor. Meni je recimo politički grupa predavao Korać, Pjanić, svi ovi glavni, Radmila Stojanović, Ljubić Adamović, a onda ovi manji docent, oni su gurali neke druge grupe i tako dalje. Tako da sam ja imao tu čast i priliku da ta krema ekonomska, Korać, Šoškić, Čobelj, svi su oni bili državni direktor nastavu i oni su me ispitivali. Tako da ja nisam imao kontakta sa ovim drugim, što kažu, niže rangirani profesor. Koga bi pomenuo, ko je dosta utjecao na mene, ne toliko u smislu znanja, pa možda više utjecao Pjanić, Ljuba Mađar i tako dalje kao profesor, nego sa profesorski zanat. Jer jedna je stvar znati, a druga je stvar biti dobar profesor. Dobro je da se to spoji ako može i kako, ali najčešće ne mora značiti uopšte. To je Ljubiša Damović koji sad ima 95 godina i tako dalje. I moj konflikt sa njim, bio je žestok konflikt, nešto on mene prozvao pa se zakačio, ja sam na ispitu, mi smo se zakačili na ispit. Poslije toga je oborio 12 ljudi koji su svi skoro profesori na ekonomiji. Pošto je naša grupa sva završila kao profesor, bila i smjena generacije. Većina ti dole su moja grupa. Ono ko u vojsci, klasa, došla do smjene i tako dalje. On kako je lepo reagovao na to pitanje, on je mene naučio kako moraš biti. On se toliko iznervirao na to moje. On zakasni na ispit. Ja sam drzak čovjek. Ja počnem da razgovaram i ja jesam preopširan. Kaže, vi kolega, meni to pričate kao da sam ja sišao s drveta, pa ja to ne znam. I on kaže, kako se komi čini, tako mu jeste. To je grčka sentenca, subjektiv. Ono svi zamukuše svi, čuti, ovo gleda. A ja u sebi logiciram, da ću to pitanje, to je jedino pitanje kad bi me sad neko pitao, šta me neko pitao, neću, ja jedino to znam, ja sam dugo zaboravio šta je bila tema i kako je izgledao. Ja se sjetim svi dikih 12 tačaka na to pitanje. Kako mogu ja to da nabrojim, ali ja sam... Gleda, on gleda, čuti, uze indeks, bac. Ja otvorim, vidi, sam upisao 10.
No prvo pitanje, znači on se naljutio, ali on neće represiju. Ja kad sam ljut, ja neću ništa loše da uradim, ja uradim. Aha. I sad ja dolazim do vrata, i za mene neki pokojni radiša koji je bio broj iznad mene, svi, i on bio profesor dole na računstvu. Nije nikad čovjek pao, odlično su, svi smo mi preko devet i što. O čim je zine ovaj ga oborio, jer on je toliko se nenervirao. Radiša ni kriv ni dužan, dobio mi je prvu peticu. Ja dok sam došao da uzmem neke torbu i tako na vrata, on grebe s druge strane da je kvaka, a ja imperijalno otvaram. Završi se taj slučaj, priča se po celom fakultetu i tako to. Sva moja generacija to i danas prepričava, taj moj konflikt sa njim na ispitu. Ja upisujem post diplomu. Ovo rekao, sad će me sačekati. Položim svih 10 ispita, dam seminarske radove i pišem, ostavim kod njega neki privredni razvoj i izradu odnosno tako se ovo predaje. Tad sam ja u stvari naučio ekonomiju. Ja sam sad tada sve fundamentalna dela prošto. I Adama Smitha i Mahlupa i ovo i ono i da to ne priča. Znači, mi smo polagali ispit da mi navedemo knjige i da navedemo tekstove pa će on da pita šta pita. Ja se sećam otkucao na mašinu, nije tad bilo ni kompjuter ništa. Tu su knjige fundamentale, Adam Smith, David Ricardo, Mahlupa, sve bre Marshall, sve. Pa ovdje su tekstovi. I seli mi smo sad post diploma, vi sad si ispitali, meni po Jure Bajec kaže, ajde Zez da završavaš, magistarski gotov, sve da ja to završavam, kaže ide ono za Ameriku, pa neće doći za 6 mjeseci, pa što čeka? Ne, ja ne dajem ja da ovo mene obori. Došao ja na ispit, ja izložio, čutim ja, on. I što je veliki čovjek, on uze ocenu i upisa 10, ja nisam mogao da beknem, jer on je video da sam se ja naoštrio, sve bi onda bilo tužno. Da. Može profesor uvijek da obori, bilo bi to nedostojno. Eto, to sam naučio od njega, da treba biti gospodin čovjek u komunikaciji, da treba znati se ljudima, meni se nije niko nikada žalio, mene su branili ljudi koji spadali 15 puta, nikada nisam imao konflikt, nikada nisam imao to, bio sam u mladosti strahovito strog i nisam nikad volio da ispitujem, ali bio sam strog kad sam ispitujem. Ja sam prestao da ispitujem ovdje na filozofskom 50 godina, to mlađi ovi ispituju, ja sam držao nastavu, a ljudi, jedan dole meni koji je važan sad u ovoj aparaturi vlasti, nešto mu se ošuga ruk, šta je, kaže, toliko sam ja indeks otvorio, što ti otvaraš indeks? Ja nisam nikad otvorio niči indeks da ne bi imao halo efekta, da ne bi video kako se on zove, da li je dobio petice ili desetke, ja upišem ocenu, kažem kolega, otvorite indeks, sve popuni, upišite tu ocenu, ja sam potpišem. I to je mene spasilo, oni su ljudi znali tamo u Bosni, znali su ovi, da ja ne puštam Srbe, a obara muslimane ili obrnuto, da decu bogati ljudi, ja nisam ničije ime znao. Pošto sam ja komotan čovjek, ja sam rekao, neću da pravi spisko, nije tad bilo kompjuter. On napravi spisak, njih nema. A na što si najponosniji izrekao u svom? Kad bi rekao sad ovako jedna stvar, neka na koja mi najviše greje srce, a da nije tvoja lepa gospođa. Da, pa nema, moj jedini uspjeh je moja ženitba. Šalim se, ne mogu se sad na to pitanje da pouzdano. Znam šta bi bilo, nisam ja izmislio Maxwellov točak da budem ponosan ili da izmeniču struju, nemam ja takvih dela, mislim, prosto, ne bi znao, ja sam rekao da sam ponosan na ovo kako je prošlo moj odnos mene i režima, režim nije bio mali, ja i sad kad dođe, bilo je da dođe ljudi sa pažnjom, ljudi danas prepričavaju to. Tvoj karijeri, to je redko ko imao takvu jednu podršku koja te može koštati, da te privodi tajna bosanska policija. Bosanske apsare su gadne. Nije to jednostavno, nije to baš u Beogradu. U Beogradu je ipak bila nekako drugačija, bar mene nisu privodili ovdje, pa ne znam. Da, čekaj da vidim da li imamo neka pitanja, pa polako, što bi rekli, da završavamo. Evo, ima pitanje za profesora par dana pre prijavljivanja za državnu pomoć. Republika Srbije je prodala hartije od vrednosti na londonskoj berzi. Da li je to u međusobnoj vezi?
Pa jasna je to stvar. Čovjek je pričao da ima para viška, a poslije si ispostavio da nema viška, nego i uvijek ima manjka. To je standardni obrazac političke propagande. Znači treba gotovine u suštini. Pa nije. Ono što je meni zasmetalo, ovaj paket je standardan paket, to je školski paket, toga je trebalo donijeti. Nego ta semantička konstrukcija, vlada je našla novac, vlada će naći novac, ne možeš ti ništa naći. Da. Novac stiže u budžet, iz budžeta se troši. Nije to nafta da bušiš pa da nađeš i nije to čup koji je baba zakupala pa si ti našao. Sam izraz, vlada se potrudila, nema što da se trudi, to je sistem koji izbacuje novac kao poreze i troši se. A to što su oni uzeli, to zli jezici govore da je to za sprema kontrole novca, zato su bežali od MMF-a. Ja ne znam sad taj kakav je agreement sa MMF-om, ali svi kažu da je to skuplje uzeti novac, da se ne mora kontrolisati kome se i zašto daje. To pričaju zli jezici. Da li će ova kriza uticati na dugoročni odliv mozgova iz Srbije? Pa ja mislim da je glavna borba koja će se u novom modelu koji treba da dođe i novoj strukturi sticanja bogatstva biti glavna borba za Božje delo koje se zove kreativan čovjek. Jer manje više se zna gdje ima zlata i gdje ima nafte i gdje ima nikla i kaleja, manje više zemlja je izbušena i mi sve to sad znamo. Sad nam treba nova etapa odnosa čovjeka i prirode. Do sada je bilo nekoliko tehnoloških skokova koji su bili novi u smislu energetike, struja, atomska energija, ovo 4.0. Pa je onda bilo podešavanja sistema da ja izvučem sa hektara više, da izvučem iz pileta više mesa, da ubrzam to. I to je došlo do sad neke granice i sad je problem genetskog inženjera, sad je problem čudesnih stvari. Sad je kreacionizam u pitanju i verovatno će biti borba za znanje, jer je znanje jedini resurs koji se trošenjem uvećava. Svi ostali se potroše. Točno. E, ovo se uvećava. Ovo Bog stvara to kroz dete. Ti ne znaš da je Mozart. Nije Mozart rođen baš tamo na Times Square. Da. I on će njega naći. Znači, suština je, i to je tragedija ove zemlje, ko se slučajno rodi, on gleda da upobegne. I ništa se ne čini da se to spreče. A oni samo tamo probiraju. Ima nešto što je država mogla da uradi u ovom kratkom roku do sada, da nije uradila? Pa prvo, da bi država uradila, ti moraš da imaš državu. Mi nemamo države, mi imamo jedan provizorijum, jedan politički kontekst koji nema bazične odnose. Šta je respublika? Imamo li mi javno shvatanje šta nam treba? Javne službe? Imamo li? Pa, mi smo na tački gdje mnogim ljudima u srpskom stanovništvu nije jasno, a ni velikom delu oni koji vladaju, da prosto ovaj model podrazumijeva podelu vlasti. Ovdje 90% stanovnika nije svjestan da je to jedan metabolizam društva, da treba da postoji zakonodavna, izvršna i sudska vlast, plus javnost kao ozonski omotak cele te priče. Ti probijaš ozonski omotač, a čudiš se što imaš globalno zagrevanje. Znači, bez javnosti ove tri stvari, znači, ti nemaš u stanovništvu, u vladajućim krugovima, u liderima, da to smatraju, svako koji je zajaše na vlast, hoće sve to da spoji u jedno. Sama ta bazična stvar vuče invalidnost. Ja se ubito objašnjavam da je to metabolizam za svaki organ, ima svoje mjesto. Mi ne vidimo možda to. Pa i slepo crevo ima svoje mjesto. Ne bi ono tamo bilo. Ne, ovdje nema nikakve to veze i tako dalje. I ovdje se sada država smatra kao res privata. Ovdje se država smatra kao batina. Ovdje se ne smatra država kao alatka. Ovdje se zloupotrebljava država. Ovdje se glavna parola država, to sam ja. Ovdje se vlada personalno, ne institucionalno. Ovdje je to naš najveći, ja mislim, problem. Da prosto se shvati da je paradigma i hodogram jasa. Da treba da se čovjek penje kroz društvo, kroz politiku, po nekoj proceduri, da može da siđe. Ovdje niko ne može da siđe. Pa dobro, ovdje svako ruši iza sebe stepenice. Ovdje svi smatraju da je preko preče, a okolo je u stvari bliže.
Šta je najveći rizik sa kojim mi možemo kao društvo da se sretnemo? Pa možemo se sresti sa bazičnim daljim poremećajem strukture stanovništva. Je li to veći rizik nego da će se kriza preliti ekonomska iz Amerike kod nas? Sve, Srbija ima više tih disproporcija koje pokazuju nestabilnost strukture društva. Znači odnos proizvodnja potrošnja, štednja, investicije, uvoz, izvoz, zaposleni, nezaposleni, razvijeni, nerazvijeni, ovo, ono, sve to, ima ti desetine tih, što kažu, kad skeniraš Srbiju, vidiš probleme. Glavni problem je rođeni umr. Glavni problem. U jednoj državi koja je bazično poremećena, koja nema strukturu imovine adekvatnu, nema prihodne plasmane, nema sve, i prosto kad je, a to je sad dramatično već vidljivo, i kad se tome dodaje useljeni i iseljeni, ti dobijaš strukturu da ti je 80% stanovništva između 55 i 80 godina. I šta ćeš onda? To ne mogu izdržati ni fondovi, ni države koje imaju portfolio, koje imaju plasmane u inostranstvo, koje imaju prihode itd. To kad se nakalemi u pogrešnu strukturu, ta pogrešna genetska struktura, kad se nakalemi na pogrešnu imovinsku strukturu svakog pojedinca, svakog preduzeća i društvenog okruženja, to je neminovno krah. Ti pogrešno investiraš. Ti imaš imovinu, nemaš prihod. Da, ali i pored toga ti bi mogao da budeš sad recimo profesor u penziji i strateški konsultant negde, da si recimo da nisi došao u Beograd iz Bosne, nego da si rešio da ideš, ne znam, negde, da si ima nešto što te drži ovde, da si raspoložen, da si inteligentan, da si voliš ovu pa ne, našu sredinu. Pa prosto ja dosta ljudi naših znam po svetu i taj sindrom nostalgije, to postoji. Ja sam se ozbiljno razmišljao da se odselim, ali to je bila 90. godina, ali nisam zbog porodičnih razloga mogao da napustim roditelje i tako dalje. I ne žalim što sam to radio. I u svojoj zemlji je prosto, ne, retko je ko uspeo, mali broj, ja na prste mogu nabrojiti. Ljudi imaju briljantnu karijeru, uspeli se, tako dalje. Ali u tim društvima socijalna inkluzija nije moguća, ti si uvijek došao. Moguće je drugo, treće koleno, nemoguće je. Ali nema potrebe, ja što sam ja hteo da imam, ja sam izborio se za svoju slobodu. Nema slobode, nema slobode ni na zapadu, nije tačno. To tako, ti si službenik, tamo te pretvara u činovnika u Nemačkoj i tako dalje. Ja sam, zadnja kategorija da biti profesor univerziteta je privilegija. To će se svesti na gore od učitelja, da te maltretira ministra, da te maltretiraju studenti, da ne uče. Ja sam živeo u neko postrenesansno vreme dok su ljudi još verovali u kult znanja, u kult personalizacije profesora, gde ljudi su sa punim ustima rekli kako ste profesori, tako da, no je sad, da gleda ko smrdi u sir, mislim, ne gleda mene, mislim, ja sam već u godinama i baš me briga, nego prosto ta jedna klasa sintetičkih mislilaca, ljudi koji znaju književnost i istoriju, meni je to bilo prijatno na filozofskom fakultetu, ja sam se šalio, ja mogu većinu tih predmeta da položim iz filozofije, iz istorije, bar ono koliko da 6 dobijem, da se nekako izvučem, i iz srednjeg veka, i iz Azije, i prosto je to neko gimnazijsko znanje, samo malo bolje, prosto ja nisam ne, tad sam razmišljao, je bio totalni haos, ali uopšte mi nije žao, znam koji su otišli, tamo drežde po kućama u Kaliforniji, peku roštilj i tako dalje. Evropa je fascinantna, meni je žao sad ovo što se desilo, da ja ne mogu da se malo mrda do Tirola, do vamo, tamo. Kontinenti su manje više, sad video sam koliko sam... Pa polako, sad ćemo da uživamo u suštini u ovoj našom, malo u lokalu i bavljenjem ovim našim lokalnim temama. A naročito ovih dana na Dorćolu, lepo je da se čovjek vidi ponovo na ulici, da nisi više u izolaciji. To nosi sa sobom takođe i neke svoje rizike, ali
Sutra već možemo da pijemo kafu u nekom od ovih lokala u kraju. Čitav juče dan u Doljana. To je to. Pa da. Ja bih polako da završimo da. Sa tim da ti mnogo ti hvala što si nam posvetio vreme. Ovo će biti vrlo zanimljivo i za naše studente i alumniste i ljude koji vole i školu i tebe i to kako ti razmišljaš i govoriš. Ovo je gospodo bio profesor Miodrag Zec, tako govori Zec, i vidimo se do sledećeg oblaka. Hvala puno, prijatno.